Naš internet domen koša.rs postoji od 2030. godine. Osnovali smo ga onog trenutka kada smo u suštini pokrenuli liniju visokokvalitetnih košulja Roberto Baresi. Danas imamo i Facebook grupu koja je povezana sa tim domenom i koja ima negde oko 39.000 članova. Sama ideja vodilja čitavog našeg bloga jeste bila pre svega da taj blog sa jedne strane bude modni blog, blog koji će na neki način naše potrošače da edukuje, gde će oni moći nešto novo i zanimljivo da saznaju. Sa druge strane, svakako taj blog jeste puno poslužio nama u naše marketičke svrhe i prosto u našu samu promociju. Kasnije je čitavoj toj priči implementirana i taj deo vezan za online prodaju. Online prodaja jeste sastavni deo našeg poslovanja i mi svakako u narednom periodu želeli bismo da još više aktiviramo taj deo našeg bloga. Nama je sadržaj jako bitan, pre svega zato što na taj način gradimo odnos sa našim kupcima, zadobijamo njihovo poverenje i pre svega sa tehničke tačke gledišta što više ključnih reči i što veći broj zanimljivih ključnih reči, to je u svakom slučaju bolja pozicioniranost na pretraživačima.